Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za novinare fudbalskog kluba Temnić. U nedelju Temnić od 14 sati i 30 minuta gostuje Novom Pazaru. Tim povodom sa nama na konferenciji su Radmilo Jovanović, šef stručnog štaba fudbalskog kluba Temnić i Milan Petrović, fudbaler Temnića. Gospodine Jovanoviću, šta očekujete u nedelju od meča i kakva je atmosfera u ekipi s obzirom da ste dve utakmice za redom izgubili? Dobar dan svima. Mogu da kažem samo da Novi Pazar ima blagu prednost u odnosu što igra na domaćem terenu. Ostalo sve će teren da pokaže. Atmosfera što se tiče igračkog kadra je na nivou. Ništa nas nije poljuljalo jer smo korektno odigrali prvo poluvreme, nismo izvršili realizaciju što je trebalo. Malo smo pogrešili u defanzivi i izgubili smo utakmicu i na to se ne vraćamo. Idemo napred, naš je cilj opstanak u ligi. Što se tiče direktne utakmice u Novom Pazaru, tim će da bude maksimalno spreman i odigraće, imaće igru na rezultat. Znači, probat ćemo da naše stvari sve sprovedemo u delo na terenu, a to će da vidimo koliko ćemo da uradimo. Idemo da probamo da rezultiramo sa nekim bodom ili da osvojimo bodove. Znate i sami da Novi Pazar žele ekspresno se vrati u Superligu, samim tim bit će teška utakmica. Mi to znamo i znamo da je Novi Pazar igrao dosta godina u Meridian Ligi i svesni smo svega, ali idemo da igramo, ne predajemo se. Hvala puno. Milane, kakva je atmosfera u ekipi, da li poznajete Novi Pazar i da li ste malo psihički pali posle ovih poraza? Dobar dan svima. Atmosfera je dobra. Zaboravili smo ovu utakmicu, stavili smo iza nas, glavu gore, idemo dalje, spremamo se za Pazar. Ja tamo igrao sam u mlađe kategorije. Protiv prvog tima nisam, ali znam, čuo sam da je vruć teren, mi idemo se borimo, pa pokazat ćemo ko je bolji i on će da pobedi. Upori i dobrih rezultata na startu prvenstva maksimalnog učinka kod kuće, sad se situacija malo okrenula generalno. Vama svaka utakmica bi trebalo da bude kvalifikaciona, s obzirom sami rekao ste cilj je opstanak, Novajlije ste u ligi, a tu su ekipe sa dugogodišnjim stažom. Znate šta, ja sam nasledio tim selektiran od prethodnih kolega i od prethodnih kolega je radio pripremni period. I ja to ne mogu ništa da izmenim, ovo što imam sad, ja to gledam maksimalno da stavim u funkciji. A to je odraz nekih stvari što moj tim koga ja selektiram i koga ja pripremam, ono trećeg kola daje rezultati i teške su povrede kod mene da se desi. A ovo je sve kontra se desilo. Od četvrtog kola, petog igrači su počeli da se povređuju i igrači nemaju svežine. Mislim, umorni su. A to ne sme da se desi u toku prvenstva. Ako nema više pitanja, hvala vam puno. Znači, utakmica se igra u nedelju od 14 sati i 30 minuta u Novom Pazaru.